Evo, ovi moji Zadrani pitaju kako ti je bilo prije 5-6 godina u Zadru. Zadar me iznenadio. Mario Golaš, bokser, vaš boksač poznati, bio je Petar, bili su mnogo dobri momci, tada je Suki, taj Kiserović, bio jako bratoljubiv prema meni, željan da me svuda pokazuje kao mečku Božanu i da se sa mnom druži i stvarno je ispadao veliki Jackie, prijatelj prema meni, najbolji automobili, najbolje destinacije, najbolje sve, tada i nastala Živim kao šep, on je prvi likovao nad mojom pesmom. Posle meča u Pazaru se sve menja, dječko je napravio par greški u koracima, ja sam ga ukorio za to i od tada on postaje jedan od glavnih hejtera mojih iz Hrvatske, inače on je musliman da li iz Velike Gradiške ili odakle li je, i s ocem sam mu pričao. Njegov brat je ubijen u Rijeci, isto zbog nekih takvih priča. I hoću da kažem da od jednog prijateljstva koje je moglo da bude ogromno i dugotrajno i veoma kvalitetno i dobro, napravio je pravo neprijateljstvo i koje eto utaknulo zato što ja nisam imao afiniteta da se svetim i da naplaćujem taj hejteraj koji je on radio sa drugim osobama, a ne znam iz kog razloga prema meni valjda, zato što sam ga odbio kao prijatelja, samo zato što nije neke stvari uradio kako je trebalo da uradi. Ne prema meni, nego prema sebi i prema drugim osobama. Ja sam ga ukorio kao prijatelj, kao brat. I onda se to uzrodilo, e kad ne mogu ništa da ti uradim, ajde da te hejtujem na najgori mogući način. Išli su do te mere da su rekli da moje dete nije moje. Takve mizerne stvari su izmislili. On i jedna žena iz Makedonije koju sam puno u životu isto podržao i pomogao. Tako da su ti ljudi kroz život došli, oni mene tražili da dođem u njihov život. Ja sam došao, pružio ruku prijateljstva i bratstva i sestrinstva, a oni su to posrali na najgori mogući način i bukvalno postali mi veliki dušmani, a i tu sam im pokazao da se nisam nikada osvetio i da nikad nisam hteo da istrajem do kraja da ih kaznim za tu izdaju. I davao sam im bezbroj puta šanse opet da se sa mnom sretnu, iako nema objašnjenja da objasne zašto su bili loši, pored toliko prijateljstva i želje da budu sa mnom, zašto su na kraju postali toliki hejteri i loši ljudi. Dakle, u Zadru sam doživeo sa njim i sa društvom baš Hrvata i muslimana nekako. Pokazali su me da nije bitno ni ratovi, ni politika, ni zastava, ni nacionalnost i zaista su me mnogo lepo ispoštovali, lepi restorani, lepa mesta, provod. I ja sam tu saznao da mojoj supruzi bivšoj kasni ciklus i posle 16 dana, ajde da kažem, gostovanja tu po Zadru i po Primorju, ja sam seo u auto, vratio se kući i saznao lepu vest da je moja supruga tadašnja bila trudna i donela mi je na svet ćerku. Tako da me vezuju mnogo lepe uspomene za Zadar i okolinu i sve ih puno pozdravljam. I moj jedan drug, on je Srbina, ima veliki posed u okolini Zadra, 20 km od Zadra, stalno me zove. I nažalost, od svih obaveza i problema, ove godine nisam mogao da dođem tamo kod vas, gde u stvari najviše volim, od celog Jadranskog mora, najviše volim da budem na Hrvatskom primorju, jer ima neki drugačiji šmek, neku tišinu, neku kulturu i neki mir koji je meni se više dopada nego na drugim mestima gde je halauka i buka i gde je uvek nekako na ivici nekog sukoba ili problema.